Zašto ovaj učenik ne dolazi u Pirot? Pa doći će što. Dolazi, obilazuje škole, kad imamo neki razlog, doći će, nije to nikakav razlog. Dobijem začure, mogu vas vratiti da se vidite. Pa dobro. Čekajte, ako ja ne mogu da stignem da obiđem svako selo, a on trči od Amerike do Evrope i Kine, pa ne može da stigne da obiđe bez razloga, pogotovo bez razloga svaki grad. Kad ima razloga, doći će.